moram da vam kažem, ne mogu da izdržim. Ovo što gledamo danas ovde je nešto što ja uživo nisam vidio. Ovo je zaista izuzetan događaj. Svi su ovde, svi najbolji basketaši. Sad je negde pola osam. Od osam gledajte na drugom programu, polufinala i finala. Naši za 15 minuta 20 igraju, igraju protiv UBA. Neka je sa srećom.